Ajde da vidimo veliko, ja ću brutala bit bok te. Ali ovo s modovima, je. Brate moj. 7-4 zvijezde. 1-3, šta ti si uzao nešto drugo, jel? Go sam onaj CS375. Dobro, ništa, ajmo, može. Stisni redi. A možemo krenuti veli ak nisi redi, lagka. Da sad? Aha, start game, hardcore. Idemo, da se drndemo, hehehe. Dragane. Ču im pas sve sa stola krute, ne dam. Idemo u blatu. Po blatu, po blatu. Loading. Ko onaj ujet su kad mu se prispava. Da, da. Jo, gledaj, Hamija, bok te ne dam. Da, nisi ti meni još uvijek ušao. Koja je brutala, evo te. Crno mi čekaj. A, evo me. De bok te, kak da ja vozim Humvee, ima 6 brzina, 8 brzina ima. Isuse ti bok. 640 damage-a sam pokupio, a dobro, ima pun kurac. Šta dobar, e. Pozdrav Ivane. Ajde ćemo prvo, moramo prvo otkriti nešto. Da malo slično na tebe mogu čuti. Gdje si Ivane? Gdje da postavim na obavijesti? Ljudi, pozdrav, dobrodošli na stream, nadam se da ćete uživati u današnjem streamu. To jest u ovom streamu, ne današnjem. Ajde, reci nešto. Nešto kažem. Dobro. Pozdrav, Mitar. Dolazim u vas, čim si live, onda dođu. Kako je brutalan ovaj. Jer mogu možda krenuti s druge? Baš i ne. Koliko litera troši? Koliko? Bog te ne da. Dođe do 30 nekad. Ne, 30 troši. Bog te ne da. Kako se drugi? Sa H ja mislim možda. Ništa, idem ja na... Headlight. Ovo. Ajmo ovako, idemo prvo watchpointu je otkrit. Evo, moramo do ovdje doći nekako. Idemo ovaj lijevi, iznad nas odmah. F1 ti je mapa. Znači su gore preko brda. Kako je, kako je brutala bok te. Ujevo te dan, zavi se. Imam damage neki. Od taj sve pregazije. Šta vi ljudi kažete? Kaže da nisi upalio live, pa označi si, možeš se označiti. Čekaj, se mogu ja join, možeš Sigi brat. Ne znam sad jel se možeš joinat, jebi ga. Treba bi moć. A bok te ne do, e, ovo sve ruši. Ovo je brutalno. A ništa, treba pomalo. E, da, čekaj, moram si namistit volan. Moraš u kontrole, ako imaš force feedback, on je nešto nije sjebano sa force feedbackom. Moraš otići u kontrole i okrenut volan skroz lijevo i skroz desno da se upali force feedback. Evo ga. Doslovno ko da ga kalibriraš, kužiš. A, krte, ne da. A, možeš se joinat, a? Dobro, super. Učil sam. Ajde da te prebacim samo. E? Dobar dan. Zdravo. Dobri den. Tako. Eto. Jesi odabrao šta ću voziti? Skino modove. Čekaj, skino sam ovaj mod. Što mi trebalo da se joinu? Evo mene tu u blatu. He, kipa u blatu. Jesi uspio otkriti? Mhm, tu su. E, super, ajmo dalje. Eto ekipe u blatu, tako je, Dragane. Ajmo, ovaj je tu watchpoint. Joj, pa ja sam tu mapu igrao... Kako sam je budala, ja sam pokrenuo istu mapu koju sam igrao. Prošli stream. Ne, ja već sam. Ajde, vozi sam. Ja još kad budem dođi, nije mi ovako zanimljivo. Dobro, ne, ja već sve ne. Pozdrav, Šabanic. Što je sad jebote? Aha, okej.
Znači ova crvena zvijezdica, jel? Da. Ne mogu preko vode ići? To. Mislim, nije duboko. Pa probaj. Koja brutala, bog te ne da. Pa kjeva bi ja igrao na pikovnici ovo. Pazi ovo. Pazi ovo, suspenzija, viš suspenziju igra. Pa da. Što samo treba neki... ovaj... ture. Da. Kako ide bog te ne da. Nije mi zanimljivo na tipkovnice, jebik. Pa nije ni meni, ali to je jedino što imam. Krute, nedo. 3639. Dobar. Evo, Karla, Đura, ja šutim. Šta je bilo? Student driver. Student, da. To sam ja dobio. Moraš dobiti 500 nježda imidža od jedan put, ja mislim. Da, sad sam ga dobio. Dante, ne da šta radi. U, ti si ričao watchpoint, a? Watchpoint. Ajde mi ja. Vidi mene šta radi. Ovog puta igramo istu mapu, ali... ovoga... ali igramo na hardkoru. Nisam više casualni igrači, veli, sad sam projevi postali. Ala kako me ruka već boli od motanja volana, Dante jebo. Ako hoćeš realistično, onda će ti biti realistično. Ehe, baš. Ok, idemo sad. A blokirani su live-ovi tu i tamo zbog autorskih prava, očito tako, kod mene. Ćemo tu kod garaže watchpoint ovaj. Može. Aha, ja mogu vidjeti tvoj watchpoint. Pa da, vidim ja. A zapravo ne mogu, jebi ga. Mogu vidjeti gdje se znači na mapi, ali... pa, one kompase gledaš preko toga, jel? Da, ali nije mi, nema ništa crveno od te. Možda zato što sam ja server owner, pa zato. A ti sve ne, nisi normalan. Ja bi igrao da imam igricu. Ja sam upravo malo prije podijelio 6 kopija igrica, tako da... neću da čujem više nikog, ne zanima me više nikog. To jest ja i Ado, ajde. Ajmo Đura, idemo trakera, rete. Pozdrav Jole. Oho. Ujevo. Kaj vrtala mog te. E, nisam muziku upalio jedino. I ne treba muzika uzo, ujevo. Ode u matka. Čekaj, upale muzikicu samo. Na lootu samo lol reklamira. Neka. Nemam briga, bitno da ima lootova. Ujebote, koji kurac. What the fuck? Šta je ovo bilo? Okej. Pa si bio paška cijel tabla, nešto. Može biti. Treba jak komp, da. A de, nemoj me jebat. Pregazim ove bundeve. Da, bundeve možeš pregaziti. Vidi se da Đura nije položio. U bok te. A šta si uzao? Ovaj kamion i ovu prigodu za garažu. Ali trebaš da te izvučemo? Da. Ajde, dođi. Ajmo po njega, ti imaš prikolicu sa time, jel? Za garažu, ajmo mi onda do njega ovoga da ga izvučem. Ja, mi se diferencijalno. Ma ništa, svejedno može neko doći po tebe da te vučemo, brže. Imam ono, mašinu. Ovo je ETS2, trenutno ne igram ETS2, trenutno igram Spin Tires. As.
sunce. Ja mislim da je ovaj OP. Mislim da je malo, da, ali nema veze, ovo je jedin. Ovo je za sad, koristim ovu mapu. Malo iz prodancije, šta? Ja sam najbolji. Boga mi ide kroz sve. Ja nisam do sad uopće stao. Pozdrav, Mihaele. Čekaj, gdje je on? Ma dobro je sad. Nema veze, hoćete vuč, povuk te. Hoćete te vučem. Uspjeli da te vučem, evo ga. Gle ga, Sigi! Gle, Sigi, ja šta ide s kamionom. Yes, dijem. Eto me tu. Čekaj da te zakačim. Stani sad, kak zakačim ono, jeve. A? Ček, ma imam ja na ovome. Yes. Ajmo, Dragane. Kao brutal. Čekaj, evo ga, dan. Ajmo. Već se naspavao, a hoće to tako kod mene kad mi se strima. Ovo izgleda naš ono, mi smo kao neka vojna policija, a on je u sredini kamion. Šta je to, kvrči po stomaku džipu? Ne znam šta je džipu. Gle ovo, ne mogu prebaciti u drugu, evo te dan. Tako ja stajem, mogu ja isto njega vući? Pa, možeš probat. Ajde čekaj da probaj on. A? Čekaj, stani. To? Kako to napravim? Pa moraš kliknut na njega. Tvoj i onda stisneš na sebe prvo, točkicu i onda na njega. E, zakvači za mene, neko je rekao. Zakvači za mene. Aha. Naprijed za mene. Ovdje stisnem V, jel da prvo? Da mi se otvori ovaj. Ne, prvo, možeš i F, ne, nemam pojma. Gdje što ovaj moj sam ide, bovog te? Tek, stani. Pa sam ide čovjek. Evo, parkirana. Poturak, hvala za subscribe. V... Čekaj. Da, sam malo. Da, onda mene ne uđete. Da, otkačilo je njega. Jebi ga. Al ga vrati unazad. Ništa, zakačit ću ja njega, jebi ga. Ovako. A čekaj, da samo još vidim kod njega. Možda ima dva sosa. Idemo. Nema ja mislim, jebi ga. Pokazujem. A ne mogu se, jebi ga napravljen, je tako. Stvarno ima ova rupica za... Da ti mene malo poguraj. Da je uspijemo drugu prebaciti. Tako je, Dragane. Jak sam na automatik, onda nemam. Da, hardcore igramo, jebi ga. Uo, me povuče nazad, bok te. Ranija. Čekaj, matko, ti njega nastavi vući, ja odo po onaj traktor. Aha, ajde čekaj. Stani. Oj, jebujem ti dan, kak se ono miče. Samo malo ljudi. Magio sam ja. Jesi, a? O, ja sam privezu za drvo, o jebeš budalo. Gle šta ide po vodi krute, Nedo, gle ovo. Brutalice. E, sam da vidim gdje moramo ići. Samo da te izbacim iz vode. E, ja ću se zakopat. A vidiš ti moj, ne vidiš. Gdje si, ajke, bret? To sad desno, ja mislim. Uga, ali sruši drvo. Desno rado. Evo ja ću zakopat, majke. Moraš ti dat gas, ne mogu ja... Ali ozbiljno ja ću zakopat. Ma ne možeš se zakopat. Ja isto jebam. Šta, ne možete izać? Ma no, evo, zakopali smo se. Mislim, ja mogu ako ja maknem vinč. Da, ali ne može.
Pa šta je, uvodimo je prikolic, još uvijek. Čekaj, sad će prvo doći s ovim traktorom. On ima gusjenice, pa možda. Pravim pomoć oko graške, šta sad trebaš oko graške, Hanade moj? Dragane. Hanade, Dragane. Ja se odnoćim gdje moramo ići. Garaži gdje. Baš zvuka, majke ti mile. Koji vrag? Znaš što nam podu neki. Gdje su mu gusjenice? Mislim da su se gusjenice malo zbagale, ali nema veze. To može. Halo Dragane, pa kak ja skrećem na ovome? Moramo ići tamo na cestu. Četre, sedam litara drži. Pa kako ja skrećem na ovome? Ja mislim da moj matko izvodio gusjenice. Pa ja ne mogu skretat svojim jebote. Jel to vlak? Ma vi ste vlakovi. Ne mogu ga skretat svojim. Puš, puš. Aj stižem ja svojim svojim. Ma ide, evo. Jebiš mi da nema gusjenica. A jes me razočarao mod, a ja se ponadam. Ovog Humvija možeš iz prve brzine u šestu prebaciti. Kad si krenuo streamat opet, evo malo prije. Gledaj kako ide krutije. Gdje ste otišli, u lijevu garažu, jel? Ono tamo što smo otkrili. Da. Šta radi auto, jevu te da. To skupio Sigiju za 3 eura, da. Kako je brutala, ljudi. Evo i nas. U bok te, gledaj gdje sam još. Dobro, ja ću ovdje lijevo vidjeti, da li ima, mislim da ima negdje isto. Ja skinem to kreko, nije teško skretat. Pa jebe, nije to realistično da možeš skretat, sam tak. Nije to sam tako, jel? O, se udari, brat. Farmer! Dobio sam čimen farmer, pregazio sam ne znam koliko lubenica. Šta mi moramo, imamo lumber mill? Moramo prvo ulog kiosk. Ali treba nam kran i... Joj, bože. Gdje sam ja prošli put bio otkrio? Kak da ja imam taj auto? Morao si ga izabrat kad si ulazio. Na rik mundeve, da.
ću dobio achievement farmer se zove, pa šta sve nisu napravili, bog te ne da. Čekaj, gdje su moje auto, zašto ne idem spavati? Ne možeš birat auto preko mape. A ne, tu sam u garaž, vidim samo tvoje, piše moja figura. Ne, nemam pojma. Daj da čim. Ja to nisi uzao. A? Change track. Gdje si našao za 3 eura? Evo ga ovaj. Ako ti je... Nije bitno više gdje sam našao za 3 eura, nećem kupit niko. Aha, to je moj. Okej. Kuska je sport. Nego treba uzeti neki kamion sa ovim, evo. Da prikolicom za gorivo. Kamion ovaj, ogroman je, mislim da je to... Da, treba bi staviti prikolicu za gorivo na njega. A gdje je to prikolicu za gorivo? U garaž moš staviti. Garaž, trailer. Ajoj, gdje je to? Matko, igraš sa volanom ili bez igra volana? Bez. Pa to je na početku, pa treba doći do tamo. Pa imaš tu kod mene kamion. Koji moš uzet. Ako viš gdje sam. Da, ali moram doći do tamo, jel? Pa jebi ga. Dođi sa Humvijem. Okej. Ovo ne može tvoj kamion voziti. Da, ali aute koje ključaš na mapi može svako voziti. Ko da čip. Ima ovaj vočko, onda. Ma šta ti Vubi, ne vjeraš? Sam sam čekao da se javi. Sada s njima kupio spin tires, da. Kupio sam jedno 6 spin tiresova. Eto. Ne jedno, nego 6 sam ih kupio. Lijepo sam opravo gumice. Su više prljave. Džuro, kad ima da časti, pa tako je. Nema matko položaj, ne da mu niko volan u ruke. Koliko košta spin tires? 15 eura. Kad ja Vubi dođem s autom, do tebe doma. Niš onda, ti uzmeš taj kamion, ja ću te sačekat ovdje. Sigi, gdje si ti? Idem po prikolicu. Kako prikolicu? A, treba ti 8. Aha, da. Znači moramo tamo do te garaže otići sad kad ti uzmeš taj kamion. Ja sam to tom zaboravio na to. Sad je 3 eura na Steamu. Da, nekima, ali nekima nije. Pozdrav, Antiša. Evo, ti si rekao da mi ne možemo prebacivati auto. Kako misliš, ne možeš prebacivati? Ne možeš F1 pa uzeti auto. U casual. Znaš šta, svjetla da upale. Ne znam. Ja sam bio viš kod garaža, tam gdje je Humvee, viš gore. Da. Sisao sam na ovaj auto kod fuel stationa, gdje si ti otkrio i sam me prebacila na te auto. Evo, onda ne znam. Ništa onda dođe za mnom, ajde. Kako je to? A to je onaj za logove, a? Da. Do tebe, a čekaj. Ništa, Sigi će onda voziti ovoga. Idemo prvo sa njim. Mi idemo ovako, dolje. U bok te. Pa mapa se promijeni kad staješ, a ne promijeni se, dobro. Idemo dolje do fuel stationa i IT. I onda će Sigi ovoga... Iz garaže. Kad se odvuče u garažu, garaž trailer, onda će on iz garaže doći sa fuelom.
fuel prikolicom i natankat unutra, a mi ćemo drva voziti. Evo ovako. Graška GTX 750 Ti od Jure, ali valja? Gdje imaš GTX 750 Ti 4 GB? Imaš, to ostaje. Pa dobro, ali performansa je ista koji 2 GB. Pa prve. Isto, da. Ne valja to, mislim. Nešto. 150 euro, nemoj mi to... Nešto dobiti to ono što ti očekuješ. Nešto dobiti ono što očekuješ. 150 euro. Za tu grafu, samo zato što je 4 GB. Ja mislim da sam rekao već da nema na streamu razgovaranja o komponentama, jer onda svi krenu ispitivati. Znam. Ćao Stipe, tako da Hanada, jak šta trebaš Discord? Aj srno dvima. Ja se mučim Đura s ovim, ne. Šta se mučiš? Pa idem nekih, ajmo reći, 15 sat. Sam ti daj. Kineš ti doći do mene. Zapio za drvo. Joj, i to prikolica. Onak između. Jel treba doći po tebe? Ne mogu uništiti drva. Čekaj, mislim da mogu. He, može. Može, šta je bub? Viš da mogu. A daj dima crna, proteneru, kad stisnem gas. Da, meni je 60 FPS namste. Grafa mi se dosta ni ne grije. Tako da... Evo, samo ćemo maknuti motion blur pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Pa da, imam 60 FPS. Ajde krenim drugoj brzini da šlajfa. Pa nije vam ovo Need for Speed, boh te. Bože dragi. Gdje to ja idem? Završimo nekom. Evo ga, stiže. Spali svjetla. Da, da. Pa dobro, ubi sve jedno, iako nemam, baš je gušt vozit. Zato što je fizika u igri dobra. Sve jedno. Što ne igraš modirane mape, igrat ćemo i modirane. Meni je lakše nego njima. Definitivno. Ali ona sve jedno je dobra igra. I sa pikonicu. Pa što da ja tebe vučem? Čime? Što ti imaš uopće? Ti ćeš mene vući sa tim istim kamionom. Da. Hajde stisni accept pa shit. Hajde, puci. Aha. Ajme Dragane. Ajme Dragane. Dragane! Puci 5 tona. Joj, što nije dan, kako mrze noć u ovoj igri. Dobro je u single playeru, možeš skipat noć, ali brate, Emil. Gdje da ga promijenim u drugu da probam. Ma kak. Čekaj, vozi još neko te prigolice. Ne, sam ti voziš.
Pa možemo i mi sad početi voditi, samo moram ovoga... Eto, čak Vubi iz probu Instagram, isto mi je fora. Moramo otići tamo onda do te garaže zapravo, čekaj, stani. Stani. Da te došto do mene po još jednu privozu. Pa ne, jel ti voziš sad jednu prikolicu? I koliko ona pointova ima? Ova je dala 4. E, viš, i onda ćeš dobit 4 pointova kad dovezeš u garažu i ti još u garaži možeš uzeti garažne prikolice, ne moraš se vraćat pa tu. Ako me kužiš. Super. Joj, gdje ću ja, aj gore ovdje. Idi gore. Ajde, zapravo možemo i ovdje, sve jedno. Ma idi tu dolje, šta? Op, malo ti se prikolica dižu. Iz prvog lica ovako, koji chill bok, baš je chill igra. Baš je chill, baš su povodile i kameru. Malo mi se ne sviđa iz prvog lica kamera, ali okej, nije loš. Nije da se ne može istrpit ko u prvom dijelu. Ma doći sve ne sutra adapter. Bitno da imaš igru. Evo Vahe. Gdje je Vahe? Piše da igra. Poguraj malo, jebem, ne idem. Da stavimo nultu brzinu, možda bude brže. A poslat će ti adapter sigurno, ajde. Sad zbrineš. Uspio sam ga u drugu dobit. Ma to, Dragane. 29.500. Ajde, kurac. No shit. A ima na links, odnosno neke pokuse daje za te 29, a niko ne kupuje. Pa naravno da niko ne kupuje kad previše košta. Ko moja plaća je. Pa baš. Evo, stavio, to je njuška da imaš upak kako hoćeš. To je istina. A zato u Srbiji ona stranica kupujem, prodajem puno bolje. Što je, imaju... Oni kad nešto naprave, naprave kak treba, neko ovi naši. Ali većinom ništa ne naprave. To je problem. A neškolo ti je samo mjesto gdje ti prodaješ, da je to neko mjesto poput Amazona ili nešto, gdje ti imaš neku sigurnost, onda bi se oglasi i plaćali čak. Pa znam sve negdje je Srbija, kužiš, ali hoćeš da imaju puno bolju stranicu neg mi. Oni tam bog te imaju doslovno ono, recenzije kupaca, da li kužiš? To je dobro. Ja, mi idemo općom dobrim smjerom, idemo, dobro. Daj mi dan, u ovoj igri više noć nego dan, čovječe. Šumar rade i po noći. Da. Kad im pada nešto, pa ne znam da se pada. Znam da je daleko, sve to meni jasno, kužiš. I znam da se ne naručuje iz Srbije, jer jebi ga, nije daleko, nego jednostavno košta previše poštarina. Znaš, košta toliko, pitaj Boga, mene iz Kine ništa ne košta poštarina. Ali dobro. Pravi holographic scope 25 eura, da, ali imaš različite holographic scope-ove. Imaš bolje ili lošije. Mislim, u svemu imaš bolje ili lošije, ajmo, realno. Teraj, žestoko, kuća nam je daleko. A brrače, napačene. Ovo je me u druga brzina, koji? Evo, sad sam ga stavio drugu. Uuu, drago, glavo. A povučaš me nazad, onda mi se ugasi. Ja sam gotovo, čekaj da maknem drugiš. Što smaknuo? Dobro, što sam zapet za drva. Aha, pa... Među pri... Mogli smo te izvuć. A ne moš, nema boga. Treba drva srušiti. Ma desi ti zakači, sad ćemo mi tebe povući.
Gdje sam ti zakačen, ne moram ja. Treba uništit to drvo. Svigi i disi, dođe uništi drvo. Kako si uspio zapet bo ovdje? A uvijek zavrnem, znaš onaj dio, između se imaš prostor. To je zapravo. Ja jedva sebe vučem. Znam da ja do tebe dolazim. Snarno. Jesi normalan? Ma nešto smo došlo, znam kako je drvo. Nije onako lagano, nego onako srednje, kužiš. Aha. Ne može se to ništa. Čekaj. Miran budi, sad ćemo i tebe izvući. Budući ti se hambi. Ma ne, ne treba hambi. Sam da parkiram sa strane ovu prikolicu. Tako, tako. Đuro, ako ostane spin touch pošalji, već smo sve ovoga podijelili. Kako da si motor? Aj, ne bih ti znao to. Če bi odeš prikolicom, jebeš mi da. Ti malo streamaš, malo odmaraš, pa što da ne. Kod god uđem, Đuro jede, prijatno Đuro. Šta sad jedem, pa ne jedem ništa. Ja nemam baš puno goriva. Pa... ne... da vidim. Gdje si ti zapravo? Evo tu već. Dva pojnta dobijem, joo. Još ovo drvo. Da. To je zapravo. Mogao otkačit se u tu prikolicu? Ček. Prihvati. Je li ide to išta? Je li ide išta? Šta će otkačit? Ček da vidim gdje je to drvo uopće, kojiš ne vidi ništa jer je mrak, jebemo da. Znači tu gdje se spaja prikolica. Advanced. Dobro, čekaj. Advanced. Gdje upali se dan tijelo. Zašto ne mogu iza prikolicati, čekaj da pronaći sad. Ali najbolj gledak je otočimo, onda ćemo učiniti. Kako se odlači? Stisneš advanced i onda ovoga. Detač. Jednak ćeš i ti moći, ja ne mogu. Čekaj sad. Ajde ti onda prođi. Đuro, možeš ti to. E, razguli Bojane. E, sad kad zapnem u blat, će biti krasno. Koji vrag? What? Šta je? Daj bok, te ne do. Kak sad da zakačim? Sam na drvo zakačim. You need to move closer. Đura, još malo... ne. Povuci prikolicu.
Ne mogu nju zakočit u mapi. Kako ne možeš zakočit? Sa vinčom. Pa... Da, ne. Jedino iza mogu, ne mogu naprijed. Probaj iza. Napravim ovo, moram ići jesti vručak na YouTube. Šumar mora jesti. Ma jebe, što nema jela. Ajde, ajde. Ime spikolice, osim spikolice, ime spikolice. Ma ne. Pa ostaš prikolicu, dobit ćeš drugu tamo kod garaže. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Vezam onda ovo. Pa to brzo dođeš. Neš da to na spintars na giveaway, ne. Sve ne, još mi nisi poslao ram. Jebem li sve. Zašto ja još uvijek čekam? Mogli smo danas igrati 7 days. A ne, ja moram čekat ram. Zajebam se. Ko da bi ga igrao? Pa ne bi. Ja sam moram ići u šumarku, skriveno. Tako, reci ti jok Svenu. Sram ga bilo. To je neko blat, jedan potom blat, pa pa ću ja zaglavit ako da mi to blat. No ne, još ako nisam ja zaglavio, šta bi ti zaglavio? Da, ovite aute imate. A? Ste još na tim autima ili? Ne, ne, vozim ja ovaj kamion, idem... Gdje sam krenuo? Ja idem u garaž. Jesi ti otključio garaž, nisi? Nisam, treba još jedna prigolica. Oću otiš ja po nju. Pa onda možemo preskakat. Oću ja otiš po prikolicu, pošto imam bolji kamion. Joj, to je voda, tu će zaglavit. Neću zaglavit, šta bi zaglavit? Neću. Pa šta bi zaglavit, sam ili... Sam Lamborghini. Niš idem ja po još jednu prikolicu, aj, dolje je ostala, jel? Tamo je, da. Odlučujem da ti napisiš, mi je lok treba. A jevo te da, ima za Mad Runner modova, ima. Niko te ne pitao kako si Đura, evo ko država. Dobar sam, dobar sam, ajde. A, problem je, znam koji je problem. Sigel, imaš ti goriva? Imam. Stavi cisternu na tog svog i treba će mi goriva, jebi ga. To je traktor. Valjda to goriva. A pišti šta je za šta. Ja imam najbolje ikonu. Užas. Ajmo traktore. A šta ćeš, što je ne svidio ti se? Meni se čini da ja svoj bigu nađeš. Šta je bilo? Gdje si nesto? To jest gdje si stao? Gdje si ti? Nemaš uopće goriva, ili? Pa imam još... Koliko? 36 litara. 36 litara imam još. Ovo imaš za 2 litre, majko. Šta ti ne možeš dalje cigi ili šta? Mogao jako po... Ajde onda. Nisi uspio, gdje ti ideš dure? A? Gdje ti, nisi uspio doći? Ma jesam, idem ja dolje po garaž trailer, pošto je moj bolji kamion od Sigijevog, pa da on ne vuče bez veze. A ja ću doći na sam mjesto. Bez ajde. Okej. Okay.
Šta je još uvijek kineska slova, pića koga? A da nisu japanska? Što ne skineš Need for Speed Payback, zašto mi se ne igra Need for Speed? Sto četrdeset eura sam platio volan. Tako je Bojane, nek si ti njima rekao. I 16 litra imam. Zdaj, da li imaš posao ili ti je ovo stalni? Trenutno mi je ovo stalno. A bok te ne da. Nema više gorivo. Da, posle u ovom 180 stupnjeva, da. Ne znam šta se desilo s gusjenicama na ovom. Nemoj se prevrti, molim te, ko Boga. Evo mene, evo mene, evo mene. Oj. Bože dragi. Ej, ubaci ga i ovu request, pametno ću da pametno. A užasno, ovaj Humvee izgleda iz prvog lica. Jeste prešorio? Ne, nisam uspio prijeći jako. Daž mi na Pirate Bay trebao hide IP. What? Evo te dan. Imaš 460 volan, ja mislim. Gdje je sad taj fucking kamion? Eno ga. Na njuškavu sam našao, da.
Če si vaha, vrat? Ma kak, nema šans. Vid njega s traktorom, gdje je taj traktor našao, bog te ne da. Našao. Je li to mod ili šta? Ne znam, mislim da je čak i DLC. Gdje ćeš unazad, evo, ovo te da. Yes. Bog te ne da. To je klasičan traktor od igrice, a super, ajde. Dobro je, gdje ti treba gorivo? Aha, imaš ti gorivo unutra. Da. A tamo, u onaj kamion mi treba. Kada si natočio gorivo unutra, bog te? Ima nešto nije. Treba te povučem nazad. Pa sad da. A jeo te da. Ko je vrak? Evo, to je vrak. Da sad pređu ovo. Evo. Ko znam, možda mogu na Humvee-a zakačiti ono prikolicu, daj da vidim. Možeš, ali mislim da ćeš špagom morat. Ali možeš i vuč, ja mislim. Sada ćemo vidjeti, ja mogu modovi multiplayer, da. O, sunce ti jebim. A joj, to su ove glupe, bok te. Bez kotača. Ja sam imao teže. Šta ti izađe? Evo ga, Dragane. Lol. Uj, evo te dan, gdje ćeš. Imaš vaha tam na Steamu workshop i onda možeš preko workshopa skidati. Pazi prikolica šta ide. Eto, aha, uživio. Koja je jebena brutala.
kad uzmeš rusko tenko kamion džipa, tenko kamion džipa. Ko je vrag Bojane? Evo te nema. Ne. Neće se valjda sad zaglavit. Sto sa sigje. Oj lala. Oj. Oj. Da jebem ti prikolicu. Dobro je. Izvukuju. Sigi brat. F da ju onako privučeš hrvim. Misliš da mogu? A ne mogu. Neće. Gdje voziš tu prikolicu? A trebao bi odvesti u garažu. Ako uopće stigne do garaže. Oho, evo ceste. Gdje si ti, Matko? U kam da ćemo ići. Pošto sam onaj, onaj sam ostavio tamo, jedino nema prikolicu. Znači, moram otići po prikolicu. Ne trebaš po prikolicu, odi sam sa tim kamionom do garaža, ovdje gore, lijevo. A je, tamo je. A je, onda dobro. Što sad rapim onda? Ništa vi na njega moraš staviti tu prikolicu, sad ga, dok ja dođem do gore. Da, nema goriva, jel? Možete Sigi natankat. U rijeci je traktor, ja ne mogu niče. U rijeci traktor? Budem te ja povukao sa Humvijem. Čekaj, idem onda istražiti da ti podiš trajeti. Matko, pogledaj na streamu. To nemoš ovako vidjeti. Da, a to ti je taj garaž trailer. Ima Sigi IMT-a, da. Daj mi vina da se napijem. Ovdje ja ukriju stranu, pa jevo, što ne viče neko. Ideš u krivu stranu. Pol sata kasnije, veli. Čekaj, koliko tebi još prikolica ti ostao? Još jedna, ali te prikolice možeš dobiti u garaži. Ja sad imam drugi put. Kako ću da vozim? Neutralna 1. Pa 4.
A jebi ga kad tako ovdje ide, šta da ti kažem. Možeš raditi s ovim Humvijem šta hoćeš, bog, gledaj kak ide po vodi. Rescue mission sam dobio, šta je to, bog? Ne znam šta je rescue mission. Rescue mission? Kada nekog spasiš iz blata. E, dobro. Neko mora zakačiti ovu prikolicu da bi se ona mogla ovoga... Evo, možeš ti, Sigi. Moraš... Ne možeš tu zakačiti. Ne. Jesi siguran? Ne, jer budem je onak prozirno. A evo, ovo mora onda po svoj kamion. Jebi ga. Ali još ću tražiti ovdje, dok me jako kupa za mene. Ne, pa gle, mi tu imamo kamion. E, imaš dolje jedan kamion pokraj dva garaž trailera. Na to misliš? Ne, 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 ovo je ovdje. Auto fuel. Sigi, nisi mi natočio. Kako da ti ja natočim? Pa sa tvojim fuel trailerom. Ajde sve ne. Stisnem F i... Eto ga. Zato što te negdje odvučem s tim traktorom, možda te vučem gore do garaže. Ajde. Koliko imaš još benzina u njoj? Ništa, aj onda idemo prvo po ovaj. Ej, jebem ti dan. Ste zapravo, trebaš pomoć. Ma ne, uopće nismo zapravo, šta ti? Čekaj, ali boš ti tu pripucu zapraš? Ne mogu, tvoja je, jebi ga. Jevo te dan, koji kurac. Hajde, matko, dolazi pomoć. Zapravo možda i ne treba, ali... Zakaš se za ova drva vanja. E, pametno, da. Treća, ovo je treba jedna sam povoć, pa je ovaj zadnji. Evo ga. Ajmo Sigi, veli. Pazimo traktorčića ovog njegovog. A, što skače. Joj, spava mi se. Kada će li igra? Ne, ne, nisam spava, nije igra. Jer sam ja rekao kao gašu stream pa ću spavat pa ću kasnije stream, nekada je opet upalim stream. Ja, spava se preko noć. O, jesam, od 5 do 10. I dosta. I dosta. Mislim da maš 8 sati radit, da? Šta bi onda? Pa ništa. Radi. Vidio šta prolazi sa Humvijom. Ovdje ne znaš koliko jebe. Ja vučem Sigi, a on gura mene. Jebi ga strašno što skače.
Idete u fuel station. Da, odvezi ga u fuel station, jebem ti traktor. Ti ćeš ga sa Humvijem lakše. Traktor, čekaj ti. Ferguson. Ajmo. Ja gledam što ga povuče glavo. Što se skače? Na zadnji bok. Jepa te traktor. Ko traktor Tom kad skače. Može taj kabel malo biti duži pa da ne smo tako blizu. Možeš. Sam se udaljiš od njega kad se zakočite. Gdje si Leone? Eto. Ajmo sad. Čekaj, gdje se to ide? Aha, pa evo ti full station iza nas. Ajde, otpaći se, možeš sam doći. Pogledam još malo. A neka ti je, tako treba. Joj, gledaj sad ove muke, bog te ne do. Kad igrate hardcore, ne daš te se namučit, nego... Namučit. Sa ovim drvima. Treba to sad utrpa, dragane moj. Znači nema goriva još iza kamera ima. Gdje šta? Ovaj je moj, nema goriva još iza. Nema gorčik. Gledaj ovo, ne znam možda doći do mene. Aj ti to, treba je poća, odavde džure poće to onda povući. Ili si gotov već? Da. Ajde onda. Se zakačem. Sami tu ne ide. A jebem ti drva. Uspio sam dva drveta od jedan put uhvatiti. Oho, evo ga. O, to dragane. Two more logs need to be positioned. A bok te. Tako je. Kako da uopće stane u tu cisternu malu? Uvijek se da 500 litra to nešto. To je baš malo.
Za to je Hanvi imala litera, 3000 litera imala se. Vidio sam. A ništa, idemo po šumi. Šalim se, nećemo, zapet ćemo negdje. Ajde, kreni se. Aj, najak. Pao je. Kako sam ga okrenuo? Samo ulici, ajde. A možeš. Čekaj, ja tebe vučem dok si na podu, a? Da. Zašto mi se ova jedna neće pozicionirat? Ček, sad će tebe okrenut. Jebite se vi. Da vidite malo šta ja radim, bi rekli da imi malo. Da se ne zajebavamo previše, veli. Oho. A, ne mogu. To, Dragane, idemo. Čekaj. Moraš me zakašt nekav jedan noc, neš. Čekaj, tu te malo ne gdje zakačit. Evo ga, uspješno. Odrađeno. Aj, kurac. A nije 900 litara. Ha jebote. Kako to krenem sad? Ne, to je pojma. Ajmo! Isus, tako malo, pauze. Ovo je smiješno se gledat, evo ga. Sad ga ne mogu pokrenuti. Jer mi je 600 damage. Čekaj, ti si prima damage sve vrijeme, a? Da. Aj joj, čekaj. Aj Bože! Što mi se zjeva? Ču biti prikolic. Tu je negdje. Tu je negdje. Ovo je tu prevrnuta. Aha. Čekaj da ti okrenem prikolic. Ovi smijem, meni je nekako nevidljiva. A, da ne možeš. Ne mogu. Moraš ti, čekaj, tebe ću da uči. Ti ću uši. A, ja ne mogu palit, strati. Koji ste vi njubavi? Ej, drva, što vozi čovjek. Vozi! Čekaj, zašto nije od... Hvete što ja odo odspavat pa ću kasnije igrat. Možete da vam ostane upaljen server ili šta? Ma ne, idem ja onda nešto drugo radit. Boga mi, počeo sam zijevat ko da je